Uvaženi predstavnici opštine Smederevska Palanka, poštovana publiko, dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli na svečano otvaranje izložbe Aut Augustus Aut Nihil ili Avgust ili ništa u redakciji Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci, odnosno našeg arheološkog odeljenja. U svakoj produkciji danas, pa tako i u muzejskoj, publika je nekako u samom centru pažnje, njoj se ljudi obraćaju, odnosno ona je u samom fokusu, tako je i u muzejskoj literaturi, negde sa kraja 20. veka je publika počela da zauzima veoma istaknuto mesto naspram samih predmeta, ali naravno publika je ne samo važna zbog, jel te, same publike, nego je važna i zbog toga što je ona ujedno i merilo nečijeg rada. Ona naravno nije uvek garant kvaliteta, ne znači da ako imate dobru predstavu ili dobru izložbu, ako je ona popunjena ili ako je dobro posvećena, da je dobra ili kvalitetna ili obrnuta, ali svakako je merilo nekog rada određenog kontinuiteta. Ja moram stvarno da kažem i da se, ako mogu, pohvalim ovako, da Smederevska Palanka gaji jedan kontinuitet publike, dakle posvećenosti muzeja, našim programima, našim izložbama, od uvek je postao i dan danas postoji jedan kontinuitet koji smo zadržali, koji je ne samo garant, dakle, naših uspešnih izložbi, programa i rada, posvećenosti i truda koji posvećujemo našim programima, nego svakako je dokaz i garant izuzetnosti naše publike, jel, njen kvalitet koja uvek prepoznaje stvari, dobre i kvalitetne stvari koje radimo. A naravno, ukoliko želimo da pravimo paralelu, ja tu uvek volim da ističem, naspram izuzetnosti naših predmeta koje izlažemo, u arheološkoj zbirci ih svakako imamo i više nego dovoljno, onda je svakako poželjno da imamo i izuzetnu publiku. Izložbom Aut Augustus Aut Nihil Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci izložili smo predmete koji su vezani za period rimske vladavine na ovim prostorima. Taj materijal je uglavnom nepublikovan, želeli smo ovom prilikom da ga publikujemo. Zahvalio bih se svima koji su nam pomogli u realizaciji ove izložbe, posebno mojim koautorima Dragani Đurđević i Milici Stojanović i svima ostalima. Izložba, kao što rekoh, bavi se rimskim periodom. Pokušali smo da rekonstruišemo segmente života u tom periodu. Koliko smo uspeli, to prepuštamo publici i našim dragim sugrađanima da prosude, a nadam se da smo bili veoma uspešni. Prilike, koliko su predmeti stari i kakvi sve vrsta predmeta mogu da se naći? Pa ovde možemo naići na predmete široke upotrebe. Od predmeta za kuću, kao što su posude za ishranu, preko zanatskih proizvoda, oružja, oruđa, grobnih rituala i na kraju završavamo sa hrišćanskim periodom, koje naravno i dan danas postoje i mi smo uglavnom hrišćani ovde. Ideja se izrodila iz jedne grupe predmeta. To je ostav antičkog novca, pronađena 69. godine na Vlajićem brdu prilikom gradnje vodovoda. Mi smo toj grupi predmeta dali neki drugi značaj. Zanemarili smo primarnu funkciju njegovu, to jest novac, i sagledali smo ga onako kako izgleda, šta je na njegovoj prednjoj strani, šta je na poleđini. Na prednjoj strani su predstavljeni likovi careva ili njihove žene, a na poleđini božanstvo, mnogobožačke rimske relike. Samim tim, svako božanstvo pokriva određeni aspekt života Rimljana i ovom prilikom, u stvari, vas kroz ovu izložbu vode božanstva. I oni govore priču, pričaju priču koja je ovde pred vama. Od trenutka kad smo krenuli sa realizacijom izložbe, najčešće pitanje je bilo zašto Aut Augustus Aut Nihil, šta to znači, šta se krije iza toga. Istorija nam kaže da je prvi rimski car bio Avgust. Nakon njegove vladavine kreće jedna potpuno nova epoha za rimski period, vreme blagostanja, vreme širenja granica i moć se koncentrisala u rukama jednog čoveka. Rimljani se nisu puno razlikovali od nas po svojim težnjama, po svojim snovima. Cilj je bio neograničena moć, puno novca i večita mladost, odnosno besmrtnost.